može sada Mahao. Ćao da se javim. Evo nas na ručku, bukvalno smo pored naše stare zgrade koja prati moje vlogove od prošle godine. On zna da sam živala u stanu, tako da evo nas tu pored, sad ne znam da ćemo da prođemo, da prošetamo po starom kraju. Ovde smo u kafiću Haroši Koci zove, to znači Dobra godina, gde je glavni kuvar iz Moskve, tako da se mužu baš sviđa kako prave jela, tako da on ovde ručka. Ja sam jela supicu i to je to, sad sam bez kafe, još uvek. Pio sam kafu pre 3 dana, by the way. Ali dobro, pokušavam da se sustržim. Ja mogu da nađem normalan rakus i imam osjećaj da me ovako bolje čujete. Ja sam završila sa ručkom, idemo sada u noćnu, svojim od tržnog centra, htjela sam da kupim neke stvarčice, jer ima jedan mega tržni centar, imaju H&M, to je otvorio pre godine i po sve, tek ovde, tako da rekao da spratim da kupim neke stvarčice, da vidim šta imaju, pošto nisam ništa kupovala, već ne znam nekoliko. Tako da to je plan za sada, ja ručala neku supicu, pila sok, kafu, kažem ne pijem već, koliko već dve nedelje, pila sam jednom pre 3 dana. Evo, idemo ove šetnje samo do auta, muž neće da idemo, da se šetamo do zgrade, a zgrada je, eno, tamo. Znači, muž me zada, ja pokazala zgradom, kaže, Milica, snimala si ono staru zgradu, nije to raš. Tako da, bravo, kao i uvijek, Milica pametnica, radi neke pametne stvari. Idemo do tržnog centra i trebamo kupiti neki frižider, još po hladilniku kupim, da? Da, bubo. Si čas? Da. Trebaju nam, imamo... Imamo meso, treba nam onaj veliki zamrzivač. Ovo smo, idemo po frižider. Vidimo da li imaju ovde. I da, evo ovde morate da prođete kroz ovo čudo. Evo se to prskaj, mislim, ne radi. Tipa dezinfekcija. A sad dajemo masku, sve će sranje. Morali smo da idemo okolo, ovamo. Jup, zašto? Zato što su nam rekli da je zatvoren onaj ulaz. Dobro, jeste. Sad ćemo provjerimo, jer muž nikome ne vrve. I ovo što smo našli, 25.000. Dovoljno je duboka, tuđu. Ovdje ću sladale da stavljam, tako da mi se je super. Inače, ako nekog ubijete, možete da se smislite ovdje. Ovo je krasa. Kaže, može ovdje da uzmem. Da pomisliš da će raditi sapak. No, on je ovak vodinje tu veze. Da, sažaljenje vodinje. I on pa niže, da? A on pa razmjeru kako je? Pa razmjeru je 178, da? Još jedan koji će biti u delu gde su dečica. Jer nam treba mali, imamo jedan baš maleni, bukvalno je ovoliki do ovde, tako da meni je ovo savršeno. Jer nam treba za 40 sprat da ne idem dola. I uzet ćemo ovo. I mislim da ćemo da uzmemo onaj veliki, sad ćemo da vidimo, čekam da može odluči. Znači ovo za prvi sprat, ovo je četvrti i tamo za prvi još jedan. Može rešio da želimo i ovaj frižider, tako da sad ćemo da tražimo račun i kućemo. Uzeli smo dečacima. Oni ovo igraju, on je 18 plus i ne smije. I kupili smo frižidere, dva, nismo kupili onaj manji koji nam treba za 40%, što je onaj nešto sjeba, nemaju drugi novi, tako da čekamo da nađu. Ako ne budu našli, onda kupujemo samo ona dva koja sam vam pokazala. Sutra nam šalju račun, to se plaća i uzmemo sutra ili... Stigli smo, pošto smo se izgubili, putali smo 40 minuta, ali dobro. I ovdje se već vraćamo kući. A ovdje vam pokazam kako sam divan buket dobila od muža. Vrijeme da ovdje i ćao drage moje, dobrodošli u još jedan vlog. Ne znam da će ovo biti neki drugi vlog, ne znam koliko ću snimati. Idemo sa mužem na večeru, dečica su kući, a mi sada izlazimo. Uzeli smo moj auto, tako da to znači da će muž večeras da pije. Milica nula alkohola jer će da vozi, tako da divno, kao što svi znate, a meni ne snima dok vozi, iako se to meni jako dopada,
zato što ja ne mogu se koncentrišati, ne može se desiti svašta, ali dobro. Čekamo muža koji je ušao u sobu. A kak ti je to nazivaš? Šta je to? I ponavlja se naš put kad su išli u Megidon. Ljudi, znači karantin, moram da kažem jebeni karantin, do 11 rade, da muž ne voli kad ja postojem, ali rade do 11, znači kao da će stvarno, znači muž kaže kao da će neko uveče više da se zarazi, tj. Da imamo više šanse da se zarazimo uveče nego preko dana. Kada je prebola, ti će tapše ovde. Znači, sad ćemo opet u McDonald's, ja mislim da idemo, ja ne znam gdje ćemo da idemo, zvali smo još jedan restoran koji je također zatvoren. Sada je u 10.45 smo stigli i oni kao ja radimo do 11 ekipa i to je to, evo da sad sve prazno. McDonald's. Šta biste vi izabrali? Da li moja večernja toaleta je savršenstvo, obula sam čak Balenciaga nove cipele. McDonald's. Znači super. A jedna što sam u tome što me voze kao nenormalni, malo pre jedan 90 na sat vozio, znači ja imam se pogleda sam kao, znači ne znam. Ja stvarno ne znam što se ovo nama dešava, ali mi nismo otišli ni na kakvu večeru, zato što se radilo do 11, mi smo stigli u 15 do 11, kao što sam vam rekla, tako da nisam htjela ni McDonald's, ni ništa. Provozali ste i evo sad je pola 12. I ćao, dragi moje, posle bukvalno celog dana čišćenja, od 12 do pola 9 smo čistili kuću, još nismo sve završili, a još polovina kuće je ostala. Znači, evo nas na večeri. Juče, kao što znate, ne znam da li ću to ubaciti u isti vlog, vjerojatno hoću, krenuli mi na večeru, stigli u 10.45, sve radi do 11, tako da ono kao bravo. Danas smo malo bolji, izašli smo iz kuće u 10 do 10 i evo nas u 10 pored kuće, bukvalno restoran, tako da to mi je, što mi je, ovaj, gde smo juče htjeli da idemo, je bio zatvoren, tako da nismo uspjeli, nije bio zatvoren, ono kao rekao sam, zatvoramo se za 20 minuta, tako da super. Ali previše je daleko, bukvalno 20 minuta vožnje, tako da ne bi upali u istu situaciju, mi smo došli ovde. Ovde se bar imam buratu, by the way, nisam je jela 3,5 meseca, tako da kod mene u ovom vlogu je, ne znam, prvi put kafa, posle 10 dana, sad posle 3,5 meseca burata. Sve svoje da donesu, tako da ono kao jej, bar se to dešava i ono kao rade do 11, tako da ćemo biti ovdje sat vremena i mami sam rekla malo vraćam se do 11 kući, tako da ovog puta ću biti bukvalno na vreme. Ako vas interesuje što radi moj muž, što radi moj muž? Rabotet. Moj muž radi subota uveče. Čuje se sa ministrima. Čuje se sa ministrima, ministre ga zovu, onda se dopisuje sa njima, ono kao div. A ženu je zajebao. Više volim ministra od žene. I ljudi, posle 3,5 meseca konačno jedem buratu. Tako da vidimo, nam se da je dobra. Ja znam da se nešto vidi sad kao nabar kad uđe, kad me vidi da se snimam kao kreta. Što ne spriga. Kultura, znači prvo sada na salvetu, posle sveta, kako se zove ovo. Bože, krpa, evo krpa, samo krpu, da osučemo lepo ponašanje. Uzimamo leva ruka, desna, sečemo. Znači, ovdje je obično mnogo dobro burata, ja se nadam da je tako i ostalo posle karantina. Savršen. Znači, bukvalno najbolje burata u gradu je ovdje. Može, nije podbili. No, kako probaj. Nisam što hoćeš probati. Ne hoćeš, probaj, može neki. I pala sam, pala već mi muka. Stigli su krevetke, ne znam šta je ovo, kako se zove na srpskom. Ovdje je krevetka. Tako da to ću da jedem. Jedem ovo. Uvijek jedem isto. Ljudi, ja sam se toliko, da ne znam kako ću, neće koji ste mi gledali neću.
ide, ja ne znam kako ću da se snimim normalno. Znači, stomak mi je izašao kao da sam pojela bola, ja mislim. Međutim, ja imam dobro preskao se, kaže, trbušnjaki imam dobro, tako da mislim da uspijem da ih zadržim. Evo kad stisnem, neću pokazivati kada ne stisnem, zato što mislim da će sebe biti. Znači, izgledam kao kretan, kako li su da izađem odavde, ja ne znam, ljudi će me gledaju kao moroža, ali dobro. Samo sam to htjela da kažem, znači, nas kao spinja, muž ništa nije jam, muž je uzeo da pije nešto, pa to znači da ću ja da vozim. Da, divno. Debeli moš, vozim. I ništa, ja vozim. Kraj, mužu nije ništa, nije ni pio, i sve okej sa prstom, ali ja vozim. I to je, stigli smo, nije me snimao muž, vozikali smo se, pričali smo o politici i o muževnom poslu, tako da nisam mogla da ga prekidam, jer su zbiljnije stvari, tako da nisam mogla da vam snim kako dobro vozim, snimila sam vam klipčić za Instagram i to je to, ali dobro. Ništa, odoh sada kući sa dečicom da se igramo, stuširanje i spavkanje. To je to, završavamo vlog, pošto kažete da se ne odjavljam nikad. Završamo vlog, potpišite se, tj. Subscribeujte se, lajkujte video i pišite šta želite da vam snimam dalje. Ljubimo sve!